U prisustvu članova porodice, prijatelja, poštovaoca i nekadašnjih kolega u Narodnom pozorištu u Nišu održana je komemoracija nedavno preminulom glumcu, medijskom radniku i nekadašnjem zameniku gradonačelnika Niša Risti Bukviću. Evociranjem zajedničkih uspomena, kolege glumci su se oprostili od Riste. Sa Ristom imam stvarno divnu poslovnu saradnju. U jednoj nezaboravnoj našoj predstavi, Mala, sa svim uzbiženjima, lepotama, ljubavima, stima sa kojima smo se susretali pri radu na toj predstavi, sa svim snagama glumačkim, snagama telesnim, snagama prosto moći njegovih, tako da i posebno kolega koji su gledali tu predstavu, utisak je da je on bio najbolji u toj predstavi. Bio je skroman, odmeren, naš prijatelj. Naš prijatelj i kolega Risto Bukvić. Uspomena je puno i nećemo sad sve nabrajati. One će živeti i mi ćemo se sećati i nedostajaće. A ja ću i dalje gledati terasu u mom komšiluku, verujući da će se ipak nekad pojaviti. Drago lice, naš kolega, nek ti je večna slava i hvala. Ja se Riste sećam, sasvim slučajno ili namerno, oprostite, promukla sam, ali nadam se da me čujete. 1979. godine u Kamernom teatru u Sarajevu gledala sam Ristu prvi put. U predstavi Nije čovek ko ne umre i ne znajući da će ubrzo doći i u naše Narodno pozorište. Počeli smo da se družimo već negde od 1986. godine i skoro do pre godinu dana ustavili da razmenjujemo najtoplije ljudske emocije. Risto sam volala i on mene. Direktor Niškog teatra kaže da je puno pisao o Ristinim ulogama i gledao ga na sceni, ali da, nažalost, nije imao prilike da direktno sarađuju. Risto Bukvić u Jakimu, kao da je obeležio njegov i životni i umetnički put, barem što se tiče Niša, i to što je bio pomoćnik gradonačelnika, opet je nekako kao da je vezano baš za tog Joakima Vujića, Joakima, čoveka koji je bio ne samo pozorišni stvaralac, već i veliki društveni radnik, kako se to popularno kaže. Bukvić je ostao upamćen po širokoj lepezi uloga koje ostvari u pozorištu. Poslednju ulogu u karijeri odigrao je na sceni Niškog teatra u komadu Mala.